Moram pravom kod sestru... Znači, u Sokobanju smo, snimam, brate, ovdje. U Sokobanju smo, ona dva debila tamo, pokušavaju da izvade igračkicu ponija, iz... Ponija. Jebuj poniju u dupe. Videli ponija na vašar, pravog ponija i... I sad se zaradovali za ovog... I sad se zaradovali za ovog veštačkog. I sad se zaradovali za ovog ženskog ponija jer misle da će da dobiju pičku. A u stvari... Možda dobiju samo veću od onog na vašaru. Da, veću kurčinu. Dali su... Da. Kod cigani su imali da kupe tog ponija za 50 dinara, ovdje ga platili 5. To je specijalna što responsa. Specijalna. Kako se neštije, pogled? Sreštije se. Daj mi da pijem breme mune jedan retardirani. Pijem ultra za bolje sutra i danas i preko sutra. Ultra za vultra, viš. Evo da Miloš kolje. Uši kurac. Evo, vidiš nešto, ljudi Kenjaju, raduju se nešto. Raduju se, ovdje je 55 stepeni kao u Saharu. Da, tog ponija su inače imali... U Saharu nikad nisam bio, ne znam... Tog ponija su imali kupe za 150 dinara, nisu dali do sad 300 na njega. Da, je 1600 sad, ajde, pretraga pa ti. Pičke neke glave, pa je ovaj Nemac garant. Ajde, kitke, evo mu nije loše. Ej, brate, mnogo sam se razočarao u Sokobanju. Aaaa, peski! Šta? Specijalci. Da, inače vidite reakciju kako to izgleda. Ja se ovaj mali dole, ulevo, snimio. To je sjeno, a? Snimio ovo malo. Šta radi on to? Ovaj mali se baca. Mali je prso, skroz. Mali misli da je ragbi igrač, u stvari je... Udara u stvari je, kako se to kaže jebote, astronaut. Mislim da će uskoro mu udari sunčanica. Vultra. Nisam spavao sinoć, pijem... Što to mene boli kurac, što ti spavao? Pio sam nekoliko ultra energije, brate, za danas. Možda i umrem, ako umrem od toga. Ako umreš, nećeš koja... Ja sam pokušao da te gurnem, da te zgaze kola, nisam uspeo, nećem. Evo i mih devojke. S njimi devojke. Pogledaj. Jednostavno... Svi se čude. Nešto se čude. I da. Dobili me. Sad treba da ga prijave da prođe kroz kasu, verovatno. I sad treba 150 dinara. 150 dinara mali med. Jebu bilke. U Sokobanju sve te naplati. To su ti retardirani momci. To su ti retardirani momci. Evre, pečka. Urede, momci, urede. Eto, nešto za kraj.